radiš ti, konjuštaro jedna? Od tog mog sjena ti si natekao ko bombar, čovječe boži, teži si od moje krave, šta je s tobom? Šta se dereš hoštopleru jedan? Vidiš da sam tek pola pojeo. Ma ostavi to, konju jedan, ba znaš ti šta će moje krave jest, jel tebe briga možda za to? Dok ti meni ovo čubaš iz usta, našeg Ibrahima nema. Klaun ga komada! Šta ba, kakav klaun, otkud klaun, ubosti ovdje samo penzionera imaš. Vidi onog debelog sočnog. Sigurno je ukusniji nek Ibrahim sinoć, što sam ga pojevo. Onaj mršavi nije za supe, žgoljevi, ništa ne volja. Kilo, idi kući! Moraš mi samo bez veze friz moj! Kusejne, brate, ti dok sad pucao, u men prsno slazena. Ja ode kod hođe ne bil napravio kakve zapise. Da rašćeram ovo. Ti masni, dođi vam brže! Kusejne, brate, nemoj bježat kod hođe akcijska rasprodaja. Viđaj kakav nam je kolac dao za 70 eura. Ubij gorilu! Ubij! Drži ga da ne pobjegne, probio sam ga. Brate moj, jel bio nevin? Pa nisam ga jebao, nego probio. Prošao sam čitav svijet, niko mi ništa nije mogao. Došao sam ovdje u Bosnu i ovdje su me ubili, to hođinim kolcem.